Pa ljudi, pomozite mu, daj! Vedrene! Nije dovoljno što si jednog čovjeka već ubio. Još jedan korak i ti si idući. Čekaj, Vedrane. Šime! Čača! Šime! Ja ne živim. Je, je. Vedrane! Stani! Hej! Pomozite mu, pa daj Dinko, zovi hitnu! Pa zovi hitnu, boga ti iskrvarče, čovjek! Kuzma, ne čuješ me. Halo! Vlado, stani! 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 Daj, nemoj! Nemaš ti muda za okidač Kotovac. A šta kažeš na jednu večeru? Kad izađem iz zatvora? Ma kakav zatvor? Prvo se moraš oporaviti, onda... A ti spavaš na ženski. Sama znaš šta me čeka. Herceg je kriv. I ja sam kriv. I zato idem sve priznat i uslužit kaznu. A Kuzma, pitanje je li Herceg preživio? To još ne znam. Baš me briga za njega. Mene samo zanima večera s tom. Šima. Previše se to dogodilo, Vedrane. I ne znam jel mogu preći preko svega. Moraš me shvatiti. Neću večeravati, Jure. Otkad je to moj Joškan izgubio apetit? Stipane, pa ja sam mislio da ste vi na me zaboravili. Zaboravili? Ja, tebe? Ma nisam mislio u takvom smislu, nego znam da ste uvijek u nekim svojim poslovima. A jesam, ja sam poslo, ali vezano zad. Ajde, izjemo, ajde pričat ćemo u gostioni. Čekajte, Stipane, ne bi ja tija da se mene ovako izvlači iz zatvora priko veze, pa da ljudi posle upiru prstom u me. Joškan, pretribate veze, pa ti si pošten čovjek. Jure, je li tako? Tako je, Stipane. Slobodan si, Josipe. Vi to ozbiljno? Najozbiljnije. Evo, ja ne znam što ste vi učinili, ali hvala vam ti, čak. Dobro, dobro. Ajde, djel. Pa ćemo pričat put. Ajde. A, zna sam ja, kaži ti oba. Ti nisi normalan. Raspalja si muziku kada je podne. Ne mogu spavati. To ti je zbog atmosfere, na? A ja znam koju ti pismo voliš, pa sam baš tu piknja. A nabavio sam ti sira i pršuta i ispeka sam kruva. Ako hoćeš da ti na vrući kruv namažem maslo ili... Znaš šta ja hoću? Hoću da ne pališ muziku, da mogu spavati i neš me zadiviti. Šta sad izvodim? Ivka! Evo me! Stipane. Daj neka vidim. Da. Pusti, mogu sama, ajde. Daj, bogati, meni ja ću, ajde. Ja sam svedak, ja ljubim, ja dedem za uvijek. Evo. Uff. Je peče? Manje nego izdaje. Ali bolje, a? Evo, ako ćemo staviti. A je, dobro je. Možda stave neki film. Kako hoćeš, baš me briga. Ajde, daj taj daljinski.
Znaš što si lipa večeras. Bože, na ovoj televiziji nema nikad ništa normalno. Traga ni glasa. Kako su doznale poslije, u stanu navodno ni... Jel ti znaš da je u meni prvo kumstvo? Pa i nije ti baš prvo, ali ono prvo se ni računa. Čuo sam vas i lošava je baza. Evo ga, sve ekipu ocrti. Kasnije ćemo doniti ovo piće, zato da sad tu ne stoje te gajbe dok traje krštenje. Pa to bi bilo lijepo, da. Jer ni ovaj improvizirani oltar u društvenoj dvorani nema moj blagoslov. Al što sad, jel? A dobro, kad su Stipan i moj čača na vrn, da krštenje bude baš tu za glavama. A ti nećeš plakat na krštenju, jel' tako da nećeš? Naravno da neće. Ko je hrabra macanica? Ko je hrabra? A krapica. A ne bi ja ima ništa protiv da je mater sad na krštenju postane a krapica. Ma čekaj, ti to nju opet prosiš, a? Zaprosi on nju davno, ali drži ona njega na čeki. I bit će na čeki još neko vrijeme. Ako ćemo imati još jedan sakrament, prije bi tribalo obaviti čin vjenčanja. Ma dobro. Tek onda krštenje. Ljudi, ajde dosta. Ne? Već smo probali sa svatovima, nije išlo. Ajmo danas se koncentrirati na krstitke, može? Ajde. I ova epizoda je završila. Da. Ja ću se javiti odmah nakon prvog ročišta. Tako da ne brineš. Šta nakon ročišta? Pa da. Valjda ćeš se javiti večeras čim stigneš u Zagreb. Da znam da si dobro. Okej. Okay. Ja se nadam da ću biti tu kad sve ovo prođe. Ja znam da hoćeš, čače. Hoćeš. Čuvaj se, dita. Mi maternica znamo čuvati, ali tako? Je. Ne moraj pizdarije. Neću, niti nemo. Ne znam, Zvone, ne znam. Ja sam ti rekla, meni treba malo vremena da se ovo slegne. Ađe. Jer ti znaš da ja mogu drito za čačon u bolnicu ako ti mene nećeš. Ja ne mogu bez tebe, bez obitelji. Mi još uvijek smo u istom krevetu. Ja, ne, ti... Evo, tebe samo to zanima. Ma ne zanima me samo to, ali znaš da ne mogu isti pit ako ne znam da smo mi opet dobro kišta smo bili. Zvone, nije mi bilo lako. Ma nije ni meni, ljubav. Ma nije ni meni. Ali vidiš da smo mi suđeni jedan drugome i da ne možemo ja bez drugoga. A valjda jesmo. Ma jesi ti meni još uvijek zvonim. A, neko čija jesi? Sam bila ti dobri ime. Sjaju oku, sve što imam, sve što znam. Kako srcu svom da priznam, da bez tebe moram. Jel možemo početi? Dragi roditelji Matija i Martine, koje ste ime dali ovom djetetu? Cvita. Maca Nakra. Ti si žena moj života, ti si žena moj znak. Ako hoćeš, ti još možeš, da mi svoju ruku daš. Ti si žena moj života, ti si žena. Kumo. Kumo. Jesi li pripravna pomagati roditelje ovog djeteta u njihovoj vjerskoj zadaći? Jesam. Oce. Janko. Šta? Ti znaš koliko ja tebe volim. Znam. Volim ja te. Da, samo ja nikad u životu nisam bio ovako lud za nekim kao za tobom. I od prvog trena znam da te hoću do kraja života. Zato... Lucija Krap.
Želiš li biti moja žena do tog zadnjeg dana?